Dobar dan svima. Ja bi samo vas zamolio, pre nego što krenem za analizu ove utakmice današnje, vratio bi se na jedan detalj od pre 2-3 dana na konferenciji za štampu na vrhunskom nivou koji su organizovali fudbalski klub Čukaričkog, gde moj kolega uvaženi Pop, koji mi je inače ovako prijatelj, gde je tražio, ali je bio u svojim neubedljivim partijama u igri Metalca i Radnika za svoje, kažem, neubedljive, zajedno sa gospodinom Pavlovićem, koji ima zadatak da daje golove, a on čestito na ove utakmice, obe dve, nije postigao, nije ušao, nije učestito u šansu, a nalazi se u jednom klubu kakav je Čukarički. Tako da neću da dozvolim da neko devalvira naš rad i zamolio bih da pogledaju snimak utakmice i protiv Metalca, protiv Radnika, i da vide da je i Metalac i Radnik stvorili mnogo više prilika, mnogo više želja i na kraju mogu da budu srećni što su iz te dve utakmice uzeli i taj bod, jer je Metalac bio bliži i Metalac nije prešao 4 puta centar, nego je 14 ili 24, tako da bi im preporučio i savjetovao da pre nego što krene utakmica da dobro izanaliziraju, s obzirom da smo mi dobro izanalizirali igru Čukaričkog, na koji način možemo se suprotstavimo, i da gledaju ipak u svoje dvorište, jer mi radimo odgovorno i ja i kolega, mislim, i tako da se borimo za neke svoje statuse, za svoje bodove, tako da bi preporučio da oni gledaju i da analiziraju dobro svoje igre, zašto nisu na dve utakmice, ne sam na današnjoj, ja im čestitam na pobedi, ne znam koliko su prilika stvorili, ali na ove dve nisu puno. Evo, hvala toliko za što se tiče toga, jer sam to morao da kažem, jer mi to smeta kad neko traži alibi u nekom drugom, ne pogleda u svoje dvorište. Što se tiče ove današnje utakmice, mislim, uz ovaj ambijent, to je za svaku pohvalu, to svaki trener kad dođe, svaki klub, fantastično, i vreme nas je poslužio, sve je bilo na jednom vrhunskom nivou. Jedna i druga ekipa su sigurno želele da dođu do 3 boda, u svemu tome i važnost nekih bodova možda uticalo da ne bude toliko prilika koliko smo i ja i kolega smatrali da možda bi bilo, da bi utisak kompletan bio i zbog publike i zbog svega. Mi on u samoj pripremi, kao što sam i najavljivao, imali smo zadatak i obavezu da sprečimo Radnik da ne dobiju prostor, s obzirom da imaju dva jako kvalitetna bočna napadača, jedna od najbržih, ako ne i najbrža u ligi, gdje su svima pravili problem samim tim što ih je kolega menio. Znači da smo mi sa te strane uradili dobar posao, nismo sprečili Radniku da u kontinuitetu napada, s vremenom na vreme su pokušavali, ali mislim da je ovo jedina utakmica gdje Radnik nije stvorio prilike koliko je do sada svim ekipama, i to je sa te strane nama zadovoljstvo. A druga stvar, mislim i da je rezultat realan, ali moram i da naglasim da smo možda, ako je treba za 1%, za 2%, da smo mi bliži golu ili nekim situacijama koje smo imali. To je moje onako mišljenje. Sve ostalo je bilo na nivou. Ja želim i Radniku i kolegi puno uspeha u daljem toku takmičenja. Mi moramo normalno da se okrećemo na narednom meču. I kažem, na ovakvom terenu, na kraju, ajde da kažem da moramo biti zadovoljni sa nerešenim ishodom. Hvala. Hvala vam, gospodin Zelinović. Vrlo teška i neizvesna utakmica. Metalac je obe utakmice od početka prvenstva odigrao jako dobro, i utakmicu protiv Čukaričkog i utakmicu kod kuće sa Vojvodinom. Tako da sam i u najavi utakmice rekao da Metalac je jedna vrlo, vrlo ozbiljna ekipa. Tako smo se ispremali za utakmicu, nažalost nismo uspeli danas da pobedimo. Što se tiče same utakmice, mislim da je prvo poluvreme za koju nijansu pripalo nama, po nekim šansama koje smo uspeli da stvorimo u prvom poluvremenu i polušanse koje smo uspeli da stvorimo, a drugo poluvreme za nijansu pripalo Metalcu. Tako da kad se sve sabere i oduzme, verovatno je ovo, obzirom i na nivo igre koji smo prikazali i na nivo borbenosti, želje, verovatno bi bilo nepošteno da je neko danas pobedio u odnosu na ovaj uloženi trud obe ekipe. Tako da podela plena, idemo dalje, spremamo se za gostovanje, utakmica koja nam sleduje, utakmica u Ivanjici.